mladi treba da budu aktivni u procesu pristupanja Evropskoj uniji kako bi nakon pristupanja pomogli u kreiranju politike, rešavanju krupnih pitanja i dokazali da je Srbiji mesto u evropskoj porodici. Poručili su u Beogradu državni sekretar omladine i sporta Nenad Borovčanin i šefica pregovaračkog tima vlade Srbije Tanja Miščević na tribini mladi i evropske integracije. Obraćajući se okupljenim mladima u Centru za promociju nauke, Borovčanin je rekao da mladi moraju aktivno učestvovati u pretvaranju Srbije u uređeno društvo kroz proces evrointegracija. Možemo se zajedno ponositi rezultatima u omladinskom polju, jer Republika Srbija u prethodnom periodu je sa uspehom koristila EU program Mladi u akciji kao regionalni lider za period od 2007. do 2013. godine i bili smo prepoznati kao zemlja sa najvećim brojem podnetih i odobrenih projekata, dakle oko 320 projekata ukupne vrednosti preko 5,5 miliona evra. Mislim da je jako važno objasniti svakom mladom čovjeku da je to u stvari prilagođavanje svim onim propisima i svim onim načinima života koji vladaju u Evropskoj uniji, da konačno i mi treba da postanemo zemlja reda, zemlja institucija, zemlja u kojoj se tačno znaju mogućnosti i znaju se odgovornosti pre svega. Jesmo deo evropske porodice, ali nismo deo strukture funkcionisanja unutar Evropske unije i to moramo završiti da biste vi onda dokazali da Srbija zaista zaslužuje taj prostor, da može pomoći u kreiranju i razvoju nekih politika, da može pomoći u rešavanju nekih velikih i krupnih pitanja i da možda jeste mala, ali vrlo značajna u evropskoj arhitekturi. Vrednosti i odgovornosti su ključna stvar. Zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Oskar Benedikt, istakao je da mladi treba da iskoriste sve mogućnosti, da putuju, studiraju u inostranstvu, stiču nova znanja i prijatelje i poručio da se uključe i u politiku, da traže informacije, iskoriste sve mogućnosti u svu neophodnu pomoć koja im je na raspolaganju.